dalje sa zimnicom i danas ćemo vidjeti kako možemo najlakše i najzdravije ostaviti breskve i kruške. A, znamo koliko su kruške veoma osjetljive, a našto kad se stavljaju u džem i tako, hoće Boga mi da se kvari, zato vodite računa kad stavljate kruške za zimu. A evo baka će vam pokazati kako na najlakši način i najzdraviji način ostaviti kompote od ove dve voćke. Za ove recepte bit će nam potrebno kruške, breskve, nektarine, onoliko koliko želite. Zatim šećera. Šećera će nam biti potrebno u jednu kašiku u svaku deku. Evo sad ćemo ja i deka to spakovati lijepo i pokazat ću vam kako se to radi. Ostanite i dalje na bakenom kanalu. Ovdje bi možda mogla još, daj da vidimo još jednu teglicu da, da spakujemo. Evo te mi tu, a ja ću da se borim sa kruškama. Znači, toliko je isprošlo. Dobro, dobro, koliko ima? Još jedno. E, daj sad, evo ti, uzmi za kruške. I da spakujemo jednu teglu. Jednu teglu. Možemo, ako bude ostalo, možemo krušku da stavimo. Razumiš? Stavit ćemo krušku, što nije važno. Ok. Ovaj donji deo uvijek stavljaj dole, to ti je lakše. Lakše da ga sabiješ, kad ovaj vrh stavljaš dole. E tako. E, taman, povećemo sad nekako ovdje. Dobro, taman je više ne mora. Neka to je dovoljno. Vidimo samo ovo, suzit ćemo je malo. Thank you.
Znači, toliko je ispalo. Pa dobro, dobro, koliko ima? Još jedno. Evo je gdje kad smo to sad spakovali. Sad ćemo staviti pomalo šećera u svaku. Nećemo pomnogo. Tako, vi možete slobodno zasladiti koliko želite. I prelit ćemo to sa hladnom vodom. Ovo mi malo dosta visoko deluje. Ne znam da će biti, sad ćemo da vidimo da će biti pokrivena. Vidiš ova, daj da je prepolovimo. A dobro, neka je na rizik. Znači, morali bi da svaka bude prekrivena sa vodom. Ajde, deka, evo te poklopci, koliko imamo? 5, 2, 4, evo, 5. Evo ti 5 zatvarača. I zatvaraj to maksimum koliko god se može. Tako. Tako, super. Znači, zaklopci se moraju dobro, dobro zavrnuti, to neka vam radi neka muška ruka. Kao je što je meni, evo deka radio. Evo, završili smo sa punjenjem breskvi i krušaka. Zaista to fino stoji, tu nemate pogovora, nadam se da ste se uverili i da ste pravili pasterizaciju bresaka, odnosno kajsija pre jedno koliko je bilo možda 20 dana. Evo, pogledajte kako je to lepo bistro, znači nije pomerilo uopšte, samo morate imati i vidite kako je to uvuklo, poklopac malo uvuče, što znači da je istero sav vazduh i da to više ne može da se pomeri. Šta sad to znači? To znači da sad ove naše teglice, imamo 2, 4, 5, stavljamo u renu. Renu uključujete na 90 stepeni i na 90 minuta. Uključite oba grejača, i jedan i drugi. Nemojte se plašiti, neće se desiti ništa sa teglama. Znači, i to tako ostavite. Tajmer otkucava i kad završi, ostavite tegli, ne otvarajte ništa, ostavite tegli u reni, neko stoje do sutra dan. Sutra dan je lepo, pokupite, stavite u vaše police i evo vama prelepog kompota, zimu ćemo samo da brišemo. Eto, poslušajte baku vašu i napravite jedan divan kompot, odnosno još jedan divan kompot pored kajsija koje smo pravili. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete me poslušati i da ćete napraviti, to zaista, zaista nije teško. Potražite me na Facebook stranici Bakina kuhinja domaći video recepti, šaljite mi dalje vaše sličice. Zaista se divni kad mi šaljete vaše sličice. Prijavite se na Bakin kanal da bi bili u toku. Znači da bi bili u toku i da znate sve šta se dešava, šta je baka skuvala taj dan ili već prethodni. Ili potražite u pretrazi neki recept koji vam je potreban da napravite. To bi bilo sve za danas. Čujemo se sutra već sa nekim novim receptom. Ljubim vas Vaka i Dejka odavde do neba, do zvezda i do Boga. Hvala vam što ste i ovoga puta bili sa nama.
Evo i naši teglica malo izbisa. Evo i naši kajsjec koje smo stavili ranije. Vidite kako su biste.